Saviću, dakle, najviše građani očekuju u sferi ekonomije. 18 meseci imamo novu vladu. Da li se nešto promenilo na bolje? Pa, tačno je da građani imaju velika očekivanja. S pravom. I ja bih rekao, to su očekivanja više decenijska. E sad, šta je sad aktualno? To je što ta očekivanja su, zbog toga upravo što su više decenijska, upravo sada narasla. Srbija treba da uđe konačno u reforme o kojima se jako dugo govori i ovo je trenutak kada su iscrpljeni resursi koji su do sada korišćeni, a da se reforme ne sprovode, i ovo je sada trenutak, nadamo se, koji će označiti konačno početak reformi, pre svega u ovom trenutku javnih preduzeća, zatim ukupnog sistema javnog finansiranja sada i šire pored javnih preduzeća i nadamo se održavanje monetarne stabilnosti. Da li je ova vlada pomerila nešto u odnosu na prethodnu? Kada govorimo o nezaposlenosti, o zaduživanju, o investicijama? Pa moramo reći da poslednjih godinu dana mi imamo nekoliko ohrabrujućih tendencija, ali generalno naša ekonomska situacija je veoma teška. Činjenica je da mi nekoliko godina imamo stagnantan GDP per capita, dakle ono što predstavlja upravo odraz životnog standarda. Šta je ono što je umeđu vremenu dobro došlo? To je pre svega činjenica da nam je povećan izvoz. Ali bi isto tako rekao da treba da budemo svesni činjenice da je taj izvoz povećan pre svega zbog povećanja proizvodnje jednog preduzeća u Srbiji, to je Fiat. To je dobra vest, ali ono što je bitno to je da mi moramo disperzirati tu bazu koja povećava izvoz. To je jedna jako dobra vest koja pokazuje upravo da je naš ovaj očekivani rast GDP-a u ovoj godini negde oko 2%, upravo zasnova na onome što se želo, to je izvozna proizvodnja. I sad, velika očekivanja posebno mi imamo ili su se tako stekli uslovi, jel? Posle pisanja raznih medija u javnosti. Dakle, umjesto jednog Dinkića dobili smo dva nova ministra, Radulovića i Krstića. Evo vam oni bude nadu da će nam biti bolje. Hoće li nas oni spasiti? Pa mi moramo da sačekamo da vidimo predlog njihovih mera. Mi očekujemo ovih dana da to sa najavom novog budžeta i približavanje kraja godine. Oni će izaći sa predlogom i kada budu izašli s predlogom, im onda možemo... Kako se vama čini? Bilo je nekih izjava, bez obzira što... Ja bih bio oprezan kod izjava zbog toga što su to izjave koje su davane uglavnom, pa onda prenošene iz ovih i onih izvora. Ja bih rekao da sačekamo da im damo prostor da daju predlog i da onda predlogu koju oni budu obrazložili razgovaramo. Mićo, šta fali? Kažu da naš taj ekonomski sistem počiva na mnogim problemima, ali da su dva ključna. To je korupcija i monopol, da jedni kradu, a da drugi kraduckaju. Je li to možda se izleči? Pa, to nas, recimo, ništa ne košta. Naravno, nas građane, ali da se razumemo, korupcija je fenomen koji postoji u celom svetu. Ono što je naš problem... Je li baš ovolika? Kod nas postoji to multiplikovano sa dva ili tri. Ajde, da ne licitiramo. Naročito u siromašnim društvima, kao što je srpsko. Tako je. E, sada, šta je problem sada? Mi korupciju moramo da iskorenimo i na tome treba raditi i sve treba učiniti. Ali da se razumemo još jednu stvar. Dakle, to je jako važno, ali to neće doneti nov hleb. Ono je o čemu govorimo. Znači, korupcija je fenomen na koji ukazuju u svim anketama privrednici, biznismeni ukazati da im je to problem kada vode posao, kad hoće da osnuju novu firmu, kad hoće da razviju novi biznis. Sigurno je prisutno. E sada, ali... Ono što je nama ključno u stvari, to je da mi počnemo taj kolač kojim raspolažemo da povećavamo. Mi kad posmatramo dugoročno, mi se nalazimo u stvari na jednom dosta niskom nivou GDP-a. Mi deceniju više nismo uspeli taj GDP bitno da podignemo. GDP da uprostimo stvar, jednostavno kolač kojim raspolažemo i koji delimo. I ono što je ključno, nama treba sada nekoliko godina novog žrtvovanja. I to je ono što je jako bitno reći. Žrtvovanja za tu neku budućnost i za neku našu decu i za neke naše nove generacije, pošto smo mi danas potrošili dosta toga što će oni morati da vraćaju. Meni ni ovo nije bilo dovoljno. Šta ja sam trošio previše, jel? To možemo da posmatramo globalno i možemo da posmatramo iz ličnog ugla. Ako govorimo o nama koji sedimo ovde u studiju, mi možda to nismo uradili. Ali kad govorimo globalno o društvu i o drugim segmentima društva, onda možemo kažemo jeste, trošili su. Da, trošili su. Jer da nisu trošili, mi ne bi imali dugove. Prema tome, trošili su
I ta potrošnja je bila neracionalna. U njoj se nalazi deo korupcije koju ste pomenuli, u njoj se nalazi deo monopola koju ste pomenuli. Ja bih rekao da jedan od ključnih problema zašto Srbija ne može da unapredi svoju konkurentnost leži u činjenici da s jedne strane ima visoku korupciju i s druge strane ogromne monopole. Prošlogodišnja stopa inflacije, na primjer, koja je bila jako visoka, 12 i nešto procenata, najvećim delom je bila generisana monopolima koji su postavili u proizvodnji hrane. Imali ste prošle godine, nemojte me držati za procenat gore-dole, negde oko 25% prosečna inflacija je bila 12%, 25% rast cena poljoprivrednih i prerađenih poljoprivrednih proizvoda. Dobro, ali za to nismo krivi mi što previše trošimo i trošimo ono što ne zaradimo. Krivi su monopoli. Vi ste pitali da li postoje monopoli i utiču na to. Da, postoje monopoli i ti monopoli isisavaju deo bogatstva u ovoj zemlji. I država to zna isto kao i vi i ja i ništa. Država ima monopol. I ona ih hrani, takođe. Okej. Pa ja gledam gde možemo da uštedimo na nama. Ja sam spreman na žrtvu, da me pogrešno ne razumete, ali ne bi baš da žrtvujem samo sebe, a da država funkcioniše. Šta je problem kod nas kod žrtve? Neće svi podjednako i ne treba svi podjednako da snose, da kažem, posledice tog zaokreda, odnosno žrtvu. A opet će država da odredi ko će više da se žrtvuje? Pa treba da, najveće žrtve treba podnose one koji su imali najveće koristi na način na koji nisu trebali da imaju. Okay. To mogu da budu monopoli, mogu da budu koruptivni segmenti društva. Oni prvi treba, i zbog, ne samo zbog toga što će to najviše biti, nego zbog onog demonstracijonog efekta. Da se pokaže odakle se sveće. Profesore i zaposleni u državnoj upravi. Naravno. Mićo. Ovo što je Miša rekao, dakle, pošto kod nas u javnosti postoji taj, da kažemo, malo i konfuzija, sad neko se zalaže za štednju, pa nemamo dakle da štedimo, pa o čemu se tu priča? Mi govorimo o štednji na jednoj strani i o investicijama na drugoj strani. Pod štednjom pre svega podrazumevamo sve neracionalnosti koje postoje. I onda resurse istovremeno u okviru javnog sektora iskoristiti za ulaganja, takozvane kapitalne investicije, kojih u Srbiji, nažalost, nema, a koji treba da obezbede našu budućnost. To je pre svega razvoj infrastrukture i obrazovanja. Zemlja koja nema razvijenu infrastrukturu ne može da očekuje aktiviranje privatnog kapitala. Privatni kapital će investirati na lokaciji na kojoj postoje putna infrastruktura, željeznička infrastruktura, struja i ostalo, telekomunikacije koje će da budu u funkciji biznisa. Ako toga nema na lokaciji, nema investicije, otiće na drugo mesto. Danas su mogućnosti vrlo široke. Globalna je svetska priroda, može se otići u susednu zemlju, može se otići na drugi kraj Evrope. Znači, kad govorimo o štednji, govorimo o ogromnim neracionalnostima koji postoje s jedne strane i isto tako da država konačno počne da investira u ono što je njena jedina obaveza u sferi investiranja. To su kapitalne investicije. Koje treba lokaciju koja se zove Srbije da privedu onoj nameni gde će privatni sektor doći da ulaže. Profesore, ali čuli ste, mislim, izmislili smo i koridor 11, ni ovaj koridor 10 nije završen. To treba država da radi. To je pitanje naše neefikasnosti i to se sedne unutar vlade i raspravi sa ministarstvom i stvar završi na jedan ili drugi način. A vi kad slušate... Ili imate autoput ili nemate ministra. Mislim, nema tu velike priče. Mi imamo 4 milijarde i 200, čini mi se, odobrenih sredstava, govorimo o eurima, kredita od kojih je iskorišćeno 1,2 milijarde. 2,5-3 milijarde. Mi imamo predviđenih projekata koje nismo sposobni da izvedemo. Imamo odobrene pare u zemlji u kojoj nemamo razvijenu infrastrukturu i u kojoj je nezaposlenost. Ne možemo da izvedemo projekte za koje imamo pare. Pa da, daleka prošlost. Naš problem je kratkoročnost. Gledanje od danas do sutra, a ne postojanje te strategije, šta mi hoćemo da uradimo, i istrajavanje na strategiji. Ovo sve o čemu mi govorimo. Mi govorimo upravo o tom dugoročno održivoj priči. Zašto danas moramo da razmišljamo o ovim investicijama o kojima govorimo? I to je jedino što država tu treba da uradi. Infrastruktura i obrazovanje. Zato što je to osnov da obezbedite rast na dugi rok. Jer ako to ne obezbedite, tumarat ćete u jednom mraku gde neće biti perspektive. Ne vredi bez jasne vizije šta hoćemo za 5 i 10 godina. I to da bude putanja kojom idemo. A ne ovo gašenje požara od rebalansa do rebalansa. To je... Na preduzeća imamo koliko 180 nekih preduzeća u restrukturiranju i tako dalje. To je u stvari
takođe košta i to takođe plaća država. Ja sam negde našao podatak, sad ne znam da li je to tačno, da svaki osmi dinar iz bruto društvenog proizvoda ide direktno ili indirektno na finansiranje ovih velikih gubitaša. Je li to normalno, profesor? To se to tako i u svetu radi? Pa, da vam kažem... Izvinjam se na retoričkim pitanjima. Šta znači u svetu? Znate, svet je... Ne Albanija, mislim, ovaj zapad. O razvijenom svetu, ili govorimo o privredama u regionu koje su deo Evropske unije. Dajte Španiju, recimo. Ajde da kažem. Pa to nije... Znate zašto? Zašto subvencija samo znači da vam je neko iz džepa uzeo i nekom drugom poklonio. E sad, i sad kad mu je poklonio, on se prema tome odnosi baš na najlošiji način kao prema poklonu, spreman je da ga pročerda. Kupi sedam novih Audija ili Mercedesa. Pa naravno, zato što je kod nas... Pazite, kod nas simbol javnog preduzeća imati vozača, sekretaricu i voziti se po gradu sa sastanka na sastanak. Naša javna preduzeća. Treba da koristimo model Singapura. Singapur je tu. To se u teoriji konkurentnosti Singapur se analizira. Znate zbog čega? Što je on uspeo da nametne komercijalne uslove poslovanja svojim javnim preduzećima. Dakle, ako imate javno preduzeće koje posluje u sektoru koje je komercijalan, gde ima jasnu konkurenciju, on mora da produkuje profit isti kao i njegov konkurent koji takođe posluje na tom tržištu. Ili ga neće biti. Pa naravno. Doći će nova ekipa. Ali tu nema odlaganja i objašnjavanja objektivnih uslova zbog subjektivnih razloga i tako dalje. Izvolite, biznis plan za iduću godinu. Mi očekujemo da vi imate profit 15-20%. Izložite nam kako ćete to ostvariti. Ok, izvolite, sprovedite. Za godinu dana je priča imamo li 15% profita. Mi smo preselili socijalnu funkciju države u javno preduzeće. I o tome pričamo godinama. To je decenijski problem. Ali šta je sad ključ? Nema lufta. Tu je problem sad. Tu mora nešto stvarno da se uradi, jer jednostavno nema. Kad kažete nešto, mislite na? Mislim na to da se komercijalizuju na ovaj način kao što su uradile uspešne privrede u svetu. Ovo je tema koja je dugo analizirana i neiscrpna je. Kad vodite takozvanu socijalnu politiku preko niske cene struje, vi činite dve vrlo neugodne stvari. Dve strašne posledice imate. Prva posledica je da onaj ko najviše troši struju, ko ima, na primer, podno grejanje i štalu, greje na struju i plaća to najmanje. A činimo to navodno zbog toga da bi pomogli najsiromašnijima. Znači, moramo da uvedemo ekonomsku cenu struje, koja će uključivati, to ću reći sad šta sve, a s druge strane, da imamo ovu socijalnu politiku države i onome kome je stvarno, koje je stvarno u takvoj materijalnoj situaciji da ne može da plaća struju, dobit će novčanu nadoknadu. S druge strane, šta imamo? Ova niska cena električne energije je dovela do sledeće stvari. Preduzeće ima gubitke. 40 godina nije ulagano u razvoj elektroprivrede Srbije. Da se desi, daj Bože da se dogodi, ekonomski bum i da se naglo poveća, odnosno poveća potreba za električnom energijom. Mi bi imali potrebu za ogromnim uvozom električne energije sada, jer nemamo sobstvene kapacitete. 40 godina nismo ulagali u razvoj kapaciteta. Zašto? Zato što u toj ceni nije bilo sredstava za razvoj. Mudre zemlje u svojim cenama električne energije imaju uključen deo za razvoj, za investicije. I zato je cena u Evropi viša nego u Srbiji. Mi smo, profesore, pre 40 godina znali kakvi smo i nije bilo potrebe da ulažemo. Plus, uključuju još jednu komponentu u cenu, to je ekološki trošak. Ili brinu o okruženju. Mi smo to, zbog ovakve politike cene, isključili. Ne brinemo o okruženju i ne brinemo o razvoju budućih kapaciteta. Elektroenergije. O tome kako treba da izgleda regulacija tržišta rada, o tome treba da razgovaraju poslodavci, sindikati i država. Ali stvarno da razgovaraju na otvoren način. Ovde su navedeni primeri upravo koji prave problem. Poslodavac po postojećem zakonu koji nekoga sada zaposli, ko odlazi u penziju, kod njega možda provede svih 40 godina, možda provede 20, 10 godina, možda provede 6 meseci. Poslednji poslodavac je dužan da isplati otpremninu za ceo period. I to je problem zbog čega ovo što je Mića rekao, neko sa 55 godina ima ozbiljan problem da se zaposli. Jer poslodavac neće da ga primi sa obavezom da
praktično isplaćuje za ceo radni vek. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je potpuna zamena teza da li se lako dobija otkaz. To je ovo. Ne. Pitanje je da li se lako dobija posao. Obrnuto treba posmatrati. Znači, ako postoji pretnja da se teško dobije otkaz, onda će se i teško zapošljavati. Ako se lako dobije otkaz, onda će se i lako zapošljavati. Zašto? Zato što ako mogu lako nekoga da otpustim, onda ću ga lako i zaposliti. A ako dobro radi, neću ga otpustiti. I tu je cela... Objasnite vi to nekom ko 30-35 godina radi u nekom EPS-u. Objasnit ćemo tržište. Da. Objasnit ćemo tržište ako neće shvatiti. Pa da, ali... Znači to, nova poreska politika. Koliko će to da nas košta? Pa o tome koliko pošto će nas košta, košta i šta, uveli, značiti, šta će značiti nova poreska politika, moramo sačekamo budžet pa da vidimo u kom pravcu će ići promene koje će se dogoditi. Ono što je po meni sasvim jasno, nema više suve trenovine, isceđeno je, dakle sve, odnosno nema odakle da se cedi. Nemamo porez na vazduh. Prema tome, potpuno se slažem strateški da mora da se razmišlja pre svega u rashodnoj strani. Mi imamo najveće javne rashode u regionu i mi moramo da smanjujemo javne rashode i hteli ili ne hteli i voleo to neko ili ne voleo, postoji nekoliko načina kako to može da se skrati, smanji. Jedan užasan smo iskusili početkom 90. godina i mislim da se neće ponoviti, pre svega zbog toga što smo kroz to prošli, a zemlje koje su kroz to prošle obično ne pokušavaju na isti način to da reše. Drugi način je da postignemo, ajde da kažemo, nešto što se zove društveni dogovor, sporazum između svih u društvu kako treba taj teret da se podeli. Za to nam treba političko liderstvo. Treba nam dogovor svih relevantnih političkih, da kažem, snage i strukture u društvu. Znam, profesor, da se... komšija s komšijom ne govori, ne, kamo li da se sad pa, svi dogovorimo? Ja ću opet ponoviti, možemo da nastavimo dalje. Ići ćemo dalje još malo i onda ćemo na kraju shvatiti da moramo da se dogovorimo. Jel, izgleda mi dok ne lupimo glavom o zid onako i ne ili dok ne dobijemo po glavu. Nećemo, tako je. Kao što je 92. i 93. godine izgledalo nemoguće nešto, pa onda kad se lupilo, kad je hiperinflacija dostigla takve razmere da je moralo nešto da se uradi, onda se uradilo. Mi nemamo sad takvu situaciju, ali može se dogoditi da jednostavno neke svoje funkcije neće moći država da izmiri. E, tad ćemo lupiti glavom o zid. Mi imamo ozbiljan problem sa finansiranjem javnih rashoda iz nekoliko razloga. Ali prepustimo to sada, to je uglavnom analizirano, nema tu novih stvari koje treba reći. Potrebna je politička spremnost da se jasno kaže, ovako ne može dalje. To je suština svega ovoga što smo mi razgovarali. Ovako ne može ostalo dalje. Ostalo su finese. Tako je. I mere se u principu u kom pravcu treba ići, to je poznato. Nema tu sad čarobnog štapića, pa će neko doći i reći, sad izmislili smo toplu vodu. Imamo još 3 minuta.